Od zlokobnog 24. marta 1999. godine u našoj zemlji ništa više nije isto. Pre 25 godina, na današnji dan, počela je NATO agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, po naređenju generalnog sekretara NATO Javiera Solane, prvi udari počeli su nešto pre 20 časova. Ovaj gnusni istorijski podatak se može naći na mnogim sajtovima. Ono što mi znamo i još uvek osjećamo je živeti 78 dana pod bombama koje su padale kako na ciljane ciljeve, tako i nasumično, kao slučajno, kao kolateralna šteta. Kolateralna šteta nisu zgrade i imovina, tako su nazvani nedužni ljudi. Na silu oduzeti životi na kraju 20. veka. 19 zemalja svetskih moćnika je dalo za pravo sebi da sudi o nama i da nas naziva genocidnim narodom. Svojom osudom odvelo je u smrt preko 2.500 civila, oko 1.000 policajaca i vojnika, ranilo preko 12.500 ljudi. Materijalna šteta procenjena na više desetina milijardi dolara je nebitna u poređenju i sa jednim ljudskim životom, sa jednom stradalom dušom. Sa punim pravom svi mi kažemo da ništa što se događa u svetu ne može da bude gore od onoga što su učinili jednoj maloj zemlji koja je bila kriva samo što je htela da bude svoj na svome, slobodna i slobodarska. I danas, dok stojimo ispred ovog spomenika, molimo se za duše stradalih naših sugrađana da nađu svoj mir i spokojstvo. Oprostit ćemo ako budemo mogli. Zaboravit ćemo samo ako nas ne bude više bilo. Večna im slava i večni pomen.